Dobar dan, ponovo smo u studiju. Ja sam vaš domaćin Ratko Femić, vi gledate Uz jutarnju kafu s Kurirom. Prelistali smo malo novine i obećao sam vam za drugi deo emisije da ćemo malo da uđemo u neke ozbiljnije političke teme. Zato sam i sklonio onaj osmeh sa lica. Mada nam je svakodnevnica nekada i komična, nekad tragikomična. Moj gost u ovom drugom delu emisije je Zoran Živković, poslanik Narodne skupštine i predsednik Nove stranke. Gospodine Živkoviću, evo sada, ovih dana traju neke spekulacije kako bi opozicija trebalo da izađe na narednim izborima, prvo gradskim izborima, možda budu i neki vanredni ili parlamentarni. I ima tu opet, kao i pred predsedničke izbore, nekoliko mišljenja. Dakle, jedno mišljenje da bi opozicija trebalo da ide zajedno i to drugo koje čujemo uglavnom od gospodina Šutanovca, on je pokrenuo to da opozicija ne bi trebalo da ide u jednoj koloni. Šta vi mislite, kako opozicija ima veće šanse? Ja sam to govorio i na parlamentarnim izborima koji su održani pre godinu dana, da je logično da opozicija, ako definišemo da je opozicija, da su to one stranke koje trenutno nisu na vlasti, da treba da ide u bar dve kolone. Iz razloga oportuniteta takve odluke, zato što se opozicija razlikuje po svojim ciljevima, po svojoj suštini. Šešeljeva stranka se predstavlja kao opozicijna stranka. Da li je to opozicijna stranka? Imamo stranke iz te takozvane prodemokratske, proevropske opozicije koje su bliže SNS-u i nude se za koaliciju da budu konstruktivna opozicija ili deo vlasti kao što je recimo LDP, kao što je recimo Čankova stranka. Bez bilo kakve moje namere da ulazim u vrednostni sud. Svako ima pravo na svoje političko opredeljenje i ja to pravo nikome neću da uskratim. Ja ne vidim da su oni opozicijna stranka. Ni po svom delovanju, ni po svojim reakcijama za bilo šta što se desilo u posljednjih nekoliko godina u Srbiji. Od onih stranaka za koje možemo da kažemo da verovatno nisu ti koji čekaju na kanabetu ispred Vučićevog kabineta, tu se razlikujemo međusobno u dve grupe. Možemo da se podelimo. Jedni su za jedan proevropski, demokratski, ubrzani put Srbije ka Briselu, ka Evropskoj uniji. I drugi su protiv toga. Potpuno je besmisleno da mi nastupamo zajedno. Kažu, u beogradskim izborima se ne odlučuje o tome da li ćemo otići u Brisel ili u Moskvu. Tačno je. Ali su to dva sistema vrednosti. I čak i kad radite samo komunalnu politiku, kao što je beogradska politika, posle beogradskih izbora... Ali kako to može na tu komunalnu politiku da se odrazi? Recimo, neko iz Dveri koji su onako tradicionalisti, konzervativci i vi sa druge strane. Pa recimo, jedni kažu da javna preduzeća treba da posluju po ekonomskim principima, da budu privatizovana i da time se poveća njihova efikasnost, a time i cena usluge koje oni daju građanima, a to znači da građani manje plaćaju za bolju uslugu. Ako, recimo, javna preduzeća budu dovedena na optimalni nivo zaposlenih, ako se javne nabavke kod njih vrše na pravi način, sigurno je da njihove cene padaju. I to je, recimo, jedna, neko bi rekao, liberalna ili proevropska pogled na to šta treba raditi s javnim preduzećima u Beogradu, dok će neki drugi iz socijalne demagogije i levičarenja, bilo da je ono nacionalno ili je internacionalno, da kažu ne, sve to treba zaposlimo što više ljudi u javnim preduzećima, treba da se zapošljavaju cijele porodice i da time pravimo te firme neefikasnima, a samim tim će i cena koju plaćaju građani biti veća. To je, recimo, razlika. Drugo, ne postoji opasnost od toga da bilo koja od te dve opcije, ako se ide u te dve kolone, ostane ispod crte, ispod cenzusa. Prema tome, po nekim analizama... Vi možete u postizbornu koaliciju da uđete. Tako je, ali po nekim analizama, po tome kako se glasalo u posljednjih nekoliko godina, primjenom Dontovog sistema za obračun cenzusa, postoje podaci gde je bolje, će veći broj odbornika osvojiti te dve liste zajedno, koje su protiv SNS-a i SPS-a, nego da budu jedna lista. Ja mislim da to može se uraditi jedno brzo istraživanje koje može da potvrdi te podatke i to ne treba da bude tema. Ne treba mi da opterećujemo građane time. Mi treba da im kažemo da smo jedni i drugi
protiv ovog režima, protiv svega onoga što obeležava, da se recimo ako su beogradski izbori u pitanju, život u Beogradu. To znači ne samo što još uvijek Vinča gori, ne samo što još uvijek imamo najveće divlje gradilište na svetu, koje se zove Beograd na vodi, gde je inače i najveća mašina za pranje para. Vidjet ćemo čije su te pare. Da su to neke arapske ili su to neke pare nekih poznatih ličnosti. Da li vi imate neka saznanja o tome? Samo da vam kažem šta je još. Da li je problem saobraćaja rešen? Mi imamo ovu pevajuću fontanu na Slaviji. Gradonačelnik Mali je najavio gradnju metroa. Gradnju metroa je najavio, ja mislim, prvi koji istrao Turke iz Beograda. Ne, postoji vlast koja nije pričala o tom metrou. Ja kažem građanima Beograda da projekat za to postoji 40 i nešto godina. Da on ima svoje mane tehničke, da ne ulazim ja u tu oblast, to govore inženjeri, ali da je veći problem što za to treba toliko para da Beograd u narednih 20 godina da ne gradi ništa drugo, nego da skuplja pare za metro ili da uzme kredit pa da ga plaća za metro, ne bi mogo to da otplatim. Zato ajde da se bavimo nečim drugim. Saobraćaj u Beogradu može da se poboljša tako što umjesto one pevajuće pijane fontane koja menja boje, da su tamo na Slaviji napravljeni podzemni prolazi za pešake, što je sigurno jeftinije od metroa. Od jedne stanice metroa. A je stvarno bilo bi potrebno, ajde, za pešake, da ne moraju okolo skroz da idu. Dakle, ne, oni sad, to je nemoguće tamo uskladiti saobraćaj pešački i ove drugi. Da se napravi, to se zove integrisano upravljanje saobraćajem. Da s jednim dobrim programom koji postoji na svjetskom tržištu, sa nekoliko stotina kamera i sa 10-15 ljudi koji time upravljaju, mi možemo da napravimo takav protok saobraćaja, takav režim svetlosne signalizacije po Beogradu, gde će kad je gužva negdje da se vrši rasterećenje sa tog dela i da se prebacuje na neke druge saobraćajnice. Ne može da vam, sad da ne ulazim ja, ali sam... Nastavit ćemo samo da vidimo, imamo uključenje nekog od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Izvolite. Dobar dan, gospodine Femiću. Dobar dan, izvolite. Htio sam da vas pozdravim, Bilić iz Vršca, gledam vašu televiziju, sjajni ste. Nemam šta drugo da vam kažem, samo bih hteo samo par reći da je da je to malo o sportu, ali malo pre bilo reći o sportu, ali sad je reći o politici, ali ovo se može povezati jedno s drugim. U Vršcu troje vršačkih sportista koji su potpuno zaboravljeni, gospodin Sveta Stefanović, gimnastičar, gospođa Tekvida, Čerimagić Pavlov, pa Dobranka i gospodin Božidar Komac, nažal spokojni jedriličar, inače svjetski prvak u jedriličarstvu, Tekvida Čerimagić, dvostruka svjetska prvakinja u padobranstvu. Gospodin Sveta Stefanović je jedini vršački olimpijac u 20. veku, sada se pojavila Tamara Radočaj. Na otvaranju milenijuma, kada je bio Đinđić, pola vlade, Babić iz Hemofarma, tadašnji predsjednik opštine Đurić, svi su bili u svečanoj loži, a ovo troje zaslužnih sportista nisu ni pozvani bili na otvaranje milenijuma 2001. Imate li možda neko pitanje za gosta naša? Da li biti vrhunski sportista, svečki prvak, ili neki političar, danas jesi, sutra nisi, danas jesi predsjednik opštine, sutra nisi, danas jesi generalni Hemofarm, sutra nisi. Hvala vam, gospodine, jel imate možda pitanje za gosta? U istoriji vršačkog i jugoslovenskog ili srpskog vršačkog. Dobro, shvatili smo poentu. Potpuno se slažem sa tim da su ti sportisti koji su važni za Vršac i za Vojvodinu i za Srbiju, da je njihovo mesto bilo na toj počasnoj loži, potpuno se slažem sa tim. Pa pre to njima pripada, nego nekome. To je greška protokola lokalno koji je pravio taj susred, tako da to ne verujem, da to nema nikakve veze sigurno sa Zoranom Đinđićem, nije on birao s kim će da sedi u loži. I mislim da je uvek prirodnije da
na otvaranju pozorišne sezone da glavne ličnosti budu glumci reditelji, da na otvaranju nekog filmskog festivala glavni gosti, glavne ličnosti budu opet glumci reditelji, scenaristi, neki drugi ljudi sa filma, da je za sport, da su sportisti važni, a političarima je to posao. I nema potrebe nikakve da imaju počasna mesta, da imaju besplatne karte. I oni, njihova porodica, 50 levo i desno oko njih, njihovih pomoćnika, to je pravljenje kulta ličnosti od malog prostora prema najvećem mogućem prostoru. Nije najvažnija stvar to što će predsjednik ili premijer, bilo da u vreme kad se to bio ja ili neko drugi, da bude prisutan na nekoj utakmici. Kakve to veze ima sa sportom? Mi smo imali sad u ekspozeu nove premijerke koja je rekla da je u posljednje 5 godine udvostručen broj medalja koje naše sportisti osvajaju na prvenstvima. Kakve to veze ima sa vladom Srbije? Koliko je Vučić osvojio tih medalja, koliko Dačić, a koliko Ana Brnabić? Naravno, to nema veze. Dobro je što je to tako, ali nemojte to da vezujete za nešto gde nema nikakve veze sa tim. Da nastavim sa Beogradom. Imamo još probleme koji su rešivi. 7-8 hiljada dece ne može da se upiše u vrtiće. A imate po Beogradu 1 000 000 kvadrata državnog prostora koji je prazan. Pa nemoguće da ni 50 000 tih kvadrata ne može da se pretvori u neke vrtiće i da ta deca nađu mesta. Ima puno problema koji su važni za Beogradski. Moram da vas pitam, ponovo smo, tiče se Beograda, ali upravo to sam pomenuo da je gradonačelnik Siniša Mali najavio izgradnju metroa, nekih tunela i još 2 nova mosta. Kad čujemo ovako laički posmatran, kad čujemo tako ta neka velika megalomanska obećanja, meni odmah miriše na izbore neke. Da li je moguće da ćemo mi te izbore imati ranije nego što bi oni redovno došli, ali sljedeće godine na proleće? Pa mislim da je krajnji rok za održavanje tih izbora da je kraj marta. I iz iskustva iz ranijeg godina ja vam garantujem da će oni biti održani ranije. Jer ova vlast koja je zasnovana na prevarama, lažima i praznim obećanjima sigurno neće da održi izbore posle zime, jer onda ne može da radi ovo što će sada radi, a to je da ćemo da imamo kampanju već od danas. Da će za sljedeću zimu grejanje biti fenomenalno. Da će ulice biti čišćene 2 puta dnevno. Da će sve raditi savršeno, bez obzira koliko bude snega, mećava ili ne znam čega. I to će biti kampanja za izbore koji će biti održani krajem novembra ili u prvoj polovini decembra meseca. A onda, naravno, u toku zime će biti problema s grejanjem, bit će problema sa svim živim, a su izbori već prošli. Prema tome, Beograđani treba da očekuju ne samo političke stranke, nego Beograđani, jer to su izbori zbog njih, ne zbog političara, izbore do kraja godine i trebaju 5 puta da provere to što im pričaju političari, bilo da im to pričam ja, bilo da im to priča bilo ko drugi. I da se shvati to da izbori se ne raspisuju zbog mene, zbog nekog drugog od političara, nego zbog građana. I kad birate, onda vi birate. Ne sudbinu moju ili nekog drugog političara, nego svoju sudbinu u naredne 4 godine. I zato dobro razmislite o tome šta ko priča, šta ko obećava i šta je ko uradio ako je bio u prilici da bude deo nekakve vlasti. Da. Imamo ponovo neko uključenje. Izvolite, u programu ste. Halo. Izvolite. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Zovem se Saša Petrović, ovaj... Zovem vas iz malog mesta sa krajnjeg istoka Srbije, iz Kladova. Izvolite, Saša. Inače sam u Čuvarima vatre, u protestu protiv diktature, u srpskoj časti i tako dalje i tako dalje. Ali sam totalno apolitičan. Izvolite, ili imate neko pitanje za našeg gosta? Još jednom. Imam za njega, pre nego što krenemo neko svoje izlaganje, jedno pitanje. Pošto je gospodin Živković, koga nažalost nisam stigao lično da upoznam, bio u podzemnom prolazu kad je bila ona sramna inauguracija ovog diktatora i ovog hoštaplera, Milan Bojović, koga sam ja preko svojih insajdera prvi prijavio Kuriru, koga svi znamo ko je i šta je, jer tako? To je savjetnik direktora Jugoimporta, je li? Kako? Savjetnik direktora Jugoimporta. Sa
sada da, ali gospodine, znate, to se vuku repovi odavno. On je inače kupio jedan objekat u Batajnici u kome je bilo dvostruko ubistvo koji niko nije hteo da kupi i tako dalje i tako dalje. Puno kriminalnih nekih radnji oko tog čoveka. Dao je izjavu da je to kupio svom sinu koji ima samo 18 godina, da on čovek može da radi, da doprinosi. Dobro, ruka šta je vaše pitanje? Prvije. Gospodine Živkoviću, da li ste vi pokrenuli privatnu krivičnu tužbu protiv tog batinaša koji je taj dan doveo te kriminalce da se obračunaju sa vama, sa nama, sa totalno celom opozicijom? Kažem vam, totalno sam apolitičan, ne podržavam ni jednu političku partiju, ali imam ovo pitanje za vas. Znači, vi niste apolitični i ne treba da budete apolitični. Vi niste stranački obojeni, to je u redu, to je vaše pravo, ali ste sigurno zainteresovani za politiku, pa ne možete sebe da zovete apolitičnim čovekom i to je dobro. Nisam podneo ličnu krivičnu prijavu zato što bi to bilo jako teško dokazivo, zato što bismo gubili vreme na tome i nije taj pomenuti glavni problem. Problem je onaj koga je poslao tamo, a poslao ga je Aleksandar Vučić i njegov štab koji onako prezire Srbiju, prezire građane Srbije i radi za tuđe interese, kleči pred bilo kim iz sveta, to imamo priliku da vidimo bilo gde, onda se to klečanje prikriva lažima. Da je on navodno pitao Mogherini zadnji put kad ćemo mi da uđemo u Evropsku. Tačan datum. I jako me interesuje šta mu je rekla. Da li mu je dala neku terapiju u intravenozno ili oralno, ili je, mislim, na lekove, ili mu je pomogla na neki drugi način. To je laž za srpske uslove. On tamo kleči, kuka i moli, a onda dođe ovde i svojim građanima, Srbima, drugima koji žive na ravnopravno na teritoriji Srbije, zavrće uši, laže ih, otima im novac i gura ih u sve dublju propast. Prema tome, nije taj kriminalac koga ste vi pomenuli, evo može sad o mene da tuži, ako može da dokaže da nije to što sam rekao, kriv za to što se dešava u Srbiji, on je samo deo sistema, mali prljavi deo sistema, nego je kriv onaj ko vodi taj sistem i ko je dobio veliki broj glasova, ljudi koji sebe zovu apolitičnim isto, a glasaju za laži koje im nudi Aleksandar Vučić. Ima jedna srpska narodna poslovica koju su skoro na jednim izborima u regionu malo prepravili, pa se zove posle glasanja nema kajanja. I ja, to je moja poruka za građane Beograda, za beogradske izbore, za građane Srbije, bilo gde da se nalaze, za sve sledeće izbore koji će se desiti. Nema savršenih političara, to je naravno, nema ih nigde, nikad ih nije bilo. Ali vrlo lako sa angažovanjem od nekoliko sati u toku godine možete da proverite ko je neko ko vam kreira dobru budućnost za vašu decu, što nije demagogija. To je smisao života da sutra bude bolje. Živković, a ko vas je lagao i gurao u razne propasti u proteklim decenijama? Kad smo već kod tog prolaza na Terazijama tamo, dakle, tamo nije bio samo taj savjetnik direktora Jugoimport SDPR-a, već je bio i direktor, ja mislim, da li gradskog saobraćajnog preduzeća. Savjetnik, isto neki. Nije bitno, ali dakle, ljudi iz nekih javnih preduzeća, oni vode tamo ekipe. Bilo je jasno kao dan. Prvo, to je bilo, oni su se držali u onom kordonu kao kozaračko kolo i tu ste imali jednog kriminalca, bilo čiji da je savjetnik, jednog policajca i jednog iz Kobri. Pa opet, tako, njih dvadesetak. Ja se naravno pitao te policajce da li ste vi normalni, šta radite, s kim se vi to gurate ovde. Čutali su. Onda kad smo se okrenuli, otišli na drugi izlaz... A predsednik svih građana Srbije polaže zakletvu. Jeste, polaže zakletvu i ono, platio je 20.000 autobuskih karata da mu dođu da navijaju za njega. Došlo je verovatno 15.000 ljudi, od kojih je 10.500 otišlo da se šeta po Beogradu i on je imao bednu posetu na tom svom mitingu. Ali kad smo izlazili na drugu stranu, tamo isto je bio pokušaj da se napravi kordon. I onda je policajac koji je bio u tom kordonu rekao svojima, sa kojima se držao do tada, svi koji nemaju značku ovlašćenog službenog lica, neka se udalje.
I onda su se udaljili oni pitoreskni likovi sa repovima koje ste i vi i neki drugi mediji objavljivali, koji su davili novinarke, novinare i radili sve. I onog dečka koji je hteo da napravi masakr crvenom pištaljkom. Jeste, hoće to da se desi, to je poznato iz istorije da pištaljke su pogubne i oni se plaše pištaljke. Jer takve slične pištaljke su oduvale, naravno ne samo one, ali su bile deo jednog dekora, jedne koreografije koje je oduvala Miloševića, koji je, nećete verovati, bio gori od Vučića. Vučić još uvijek nije počeo da ubija svoje političke protivnike, a ovo je to radio. Prema tome, mi moramo da sprečimo da se to desi, to je obaveza demokratske opozicije proevropske i u Beogradu i bilo gde u Srbiji. Šansa za to su beogradski izbori i ta šansa ne sme da bude propuštena. Dobro, ali evo ponovo se vraćamo na to dva bloka ili jedna kolona. Vi ste objasnili zašto vi smatrate da ne bi trebalo da se opozicija grupiše i ide frontovski kao neki ili novi dve dost. Dve grupe će dobiti dva fronta, dve kolone će dobiti ali veći recimo, broj glasova nego da je to jedna. Dragan Šutanovac, predsjednik DS-a, on kaže da recimo Vuk Jeremić treba da ide u kolonu sa Dverima. Ali Vuk Jeremić se zalaže za evropske integracije i on meni tu onda visi. Ako ne može sa vama, ne može ni sa... Ajde, ja sam rekao, ovo će biti posljednji put da komentarišem i to će biti Vuk Jeremić. Rekao sam da neću više da govorim o opozicionim liderima, ljudima iz opozicije, zato što oni, bez obzira kakvi su i šta ja mislim o njima, nisu glavni problem u ovom trenutku u Srbiji. Nigde u nijednoj državi ne može opozicija da bude glavni problem, nego je to vlast. Ja ću do kraja beogradskih izbora da ćutim o opozicionim liderima. Da li mi se sviđa šta ko kaže od njih ili ne, to će ostati za mene. To je moj doprinos saradnji o opozicije. Ajmo onda malo na vlast. Ali za gospodina Jeremića nisam čuo nijedan njegov stav u zadnjih 4-5 godina o bilo čemu što se dešavalo u Srbiji, tako da ne znam da li je za Evropu, da li je za istok, zapad, sever, jug. Isto to mogu da kažem, ide pitanje šta mislimo o angažovanju Đilasa na ovim izborima. Ni od njega nisam čuo ništa u zadnjih 4-5 godina, od kad je van politike, 3-4 godine od kad je van politike, da je dao bilo kakvu izjavu o bilo čemu. Ne moraju svi ljudi da se bave politikom, ne moram ja da se bavim politikom. Ja na beogradskim izborima neću biti ni kandidat za bilo šta, ni na bilo kojoj listi, ali ću predložiti da zbog mog iskustva iz te oblasti, hvatanja lopova pri izborne krađi, a i ne samo pri izborne krađi, da meni bude povereno da ja upravljam kontrolom izbora. Na prošlim izborima to nije bilo sjajno. Radili su neki ljudi koji su imali dobre namere, ali nedovoljno znanja za to. Ja ću biti i na biračkom mestu. Da li je tamo gdje je najgore, da li je to Batajnica, da li je to Pinosava, da li je to Ovča Borča, ne znam gdje. Ali mi, funkcioneri, ne treba sedimo u centralama stranaka tog dana i da dajemo opšte izjave, nego da se borimo i na biračkom mestu. Ja hoću da budem na nekom biračkom mestu koje je teško, ali hoću i da organizujem pre toga i da edukujem ljude kako treba da se ponašaju. Mi moramo da imamo specijalce za borbu protiv izborne krađe na svakom biračkom mestu. Gospodine Živkoviću, premijerka Ana Brnabić je, čini mi se, za Bloomberg dala izjavu ukoliko Srbija bude u situaciji da bira između Rusije i Evropske unije, to će biti Evropska unija jer su evrointegracije naše strateško opredelenje. To se u nijansama nekim razlikuje od onoga što je govorio bivši premijer Vučić, koji je uvek uz to isticao, nikada se nije tako jasno izjasnio, već je uvek govorio naše strateško opredelenje EU, ali nećemo dozvoliti da išta pokvari naše relacije sa Rusijom. I sada mi smo došli do nekih saznanja da je zbog te izjave u vladi došlo do nekog malog kuršlusa. Da vam kažem, kad imate izjave koje idu i na levo i na desno, i na istok i na zapad, koje su pomirljive prema jednom i prema drugom delu, to vam je kao u kulinarstvu. Vi možete, kad pomešate neka razna, recimo vrste mesa, povrća, svega toga, napravite neko dobro jelo koje se zove mučkalica, recimo. I ono je stvarno ukusno, bez obzira na naziv koji deluje malo, posebno kad se stavi u politički kontekst, ali je ukusno sigurno. Ali možete napraviti i pomije od toga. E, to je
tu se meri neka vlast. Da li od tog usklađivanja interesa jedne male države kao što je Srbija prema velikima pravi pomije ili bučkalicu? Ali šta vama govori ova izjava Ane Brnabić? Ta izjava je potpuno nebitna. To šta misli Ana Brnabić o tome gde će Srbija, to ne interesuje nikoga. Ona ne predstavlja nikoga. Pitanje je da li je glasala na zadnjim izborima, a kamoli da li je bila predstavnik neke političke opcije i da li niko nije glasao za nju na zadnjim izborima. To priča i Vučić ponekad. To je izjava, ajmo, jedne nedelje pričamo hvalospeve prema Briselu i klečimo prema Briselu. S druge strane, klečimo i molimo se prema Moskvi. I vodi se jedna razdvojena politika gde jednim okom gledate Moskvu, drugim Brisel i udarate stalno u stub koji je ispred vas. I posljedica toga je da imamo najmanji GDP u regionu, najmanji rast. Nemojte tako, gospodine. Uz sve laži koje... MMF i Svetska banka nas fale, predsjednik je rekao... Pročitajte to što se da samo... Željko Mitrović je također rekao... Željko, bez komentara. Znači, to što se čitaju samo prvi pasusi stavova Svetske banke i MMF-a, o tome što se dešava u Srbiji, treba čitati ta saopštenja do kraja. Tamo obično u prvom pasu piše da su ostvareni početni uspesi. Ali onda piše na dve strane šta sve nije urađeno, a treba da bude urađeno. I statistika Svetske banke, MMF-a, tamo piše u zadnje 4 godine, rast GDP-a u Albaniji je 10,8%, u Srbiji je 1,7%, oni su na prvom mestu, mi smo na poslednje mesto. A nekada smo pričali viceve o Albaniji. I tačno je da je rast GDP-a kod nas veći nego u nekim državama Evropske unije, ali oni su na tako visokom nivou razvoja, da tamo... Kad bilo kakav rast GDP-a... Da tamo promil daje neku vrednost. Najveći rast GDP-a imaju, naravno, zemlje gde je juče bilo ništa, pa je danas nešto. U Africi, ne znam... Kada izgradite jednu zgradu u Africi, to se pozna. To je, gospođa Brnabić, i meni je drago što je jedna dama predsjednica vlade, njeno opredeljenje seksualno je potpuno njena lična stvar, nema nikakve veze sa tim šta ona treba da radi. Ne znam šta nju kvalifikuje za... to mesto premijera. Premijer treba da bude ili lider, to znači da ima politički autoritet maksimalan, ili u retkim situacijama da bude kriznim između dva kruga izbor ili tako nešto ekspert kad se pravi prelazna ekspertska vlada, ali ona je, ne znam zašto je ekspert. Ne znam šta je radila u životu, znači bi mogla da se pohvali. Prema tome, to je bežanje Vučića. Vučić je sad gurnuo nju da ona pogine u njegovo ime, pogine u prenosnom političkom smislu, a da on iz pozicije vrhovnog spahije ove jadne Srbije, iz pozicije predsjednika države, samozvanog, pošto to je posledica izborne krađe, upravlja državom, a kad nešto ne valja, onda će da podmetne nju ili nekog od ministara da oni budu krivi. Ako nešto bude dobro, onda će on da seče vrpce i da se smeši i da deli ponovo lažno obećanje. Ali kad kažete to za to njeno radno iskustvo, a interesantno je da to što je ona radila u USAID-u i u NALED-u, a NALED između ostalog finansira delimično i Fond za otvoreno društvo Đorđa Soroša. I kada je poveren mandat za sastav vlade, neki poslanici Srpske napredne stranke su to komentarisali kao pozitivno, to što ona ima iskustvo u tim organizacijama. A samo nekoliko meseci ranije, ta isti George Soros je demonizovan kao neko, kao ko plaća ove proteste po Srbiji. Vi pokušavate da nađete logiku u izjavama SNS-ovca. Pokušavam, nažalost, da. To je Sizifov posao, da je uspešno. Verujte, to nema nikakve logike. Ne možete u suludim izjavama da nađete bilo kakvu zdravu logiku. Pre tome to nema nikakve priče. NALED je provladna organizacija. Gospođa Brnabić ima tri stvari kojima se hvali u svojoj prošlosti. Prvo, da je delila letke po Londonu, verovatno neke promotivne. Drugo, da je pravila vetropark u Kovinu koji nije napravljen, za koju ona rekla da je bila vrednost oko 300 miliona. Vetropark je napravila jedna druga firma i on je koštao 15 miliona. To je znači promašaj od 20 puta je pogrešila iznos koliko to realno vredi, pa naravno nije ni napravljen zbog toga. I treća stvar je da je bilo u tom NALED-u. Ja pitam građane Srbije koju korist ste vi videli od NALED-a. NALED je nešto kao ovo istraživanje javnog mnjenja. Oni su tu da legalizuju laži koje Vučić emituje. Istraživanja javnog mnjenja su početak izborne krađe. Upravo sam to hteo sad da vas pitam. Dakle, istraživanja javnog mnjenja. Evo, Kurir je objavio pre nekoliko dana da pada rejting, recimo, Aleksandra Vučića i da
ne znam, da su tu čak i za beogradske izbore da više, da je evidentno da tu nemaju većinu i da su oni napravili neko istraživanje čisto malo da im podigne moral. I ajde, mi nismo imali to istraživanje, posle dva dana ovi prorežimski neki mediji su odgovorili istraživanjem Ipsosa gde se vidi kao rast Srpske napredne stranke 53%, svi su ispod. Tako da se dolazi do toga da smo mi ranije imali neke komentare da te agencije za istraživanje javnog mnjenja su u stvari agencije za kreiranje javnog mnjenja. Za legalizaciju izborne krađe. To je preventivni deo, to je uvod u izbornu krađu. A da li vi imate neka istraživanja? Gde postavite najviši, pa trenutno se ne radi, zato što inače se ne rade ozbiljna istraživanja u periodu godišnjih odmora koji su počeli. To je jedno, to svi znaju. To je, osim što se štancaju nekakva istraživanja koja nemaju nikakvu osnovu. Dakle, i da je tačno to 53%, zaključak je ponovo pogrešan. Jer koliko se sećaju, Vučić se hvalio da je imao 55% na zadnjim izborima. Pa onda čak ide tačno to 53%. Da, ali on, ovo je Srpska napredna stranka koja je uvek bila ispod njega. Pa to je pitanje. To je pitanje kako je postavljeno pitanje na tom istraživanju itd. U svakom slučaju, ako u Srbiji 53% ljudi realno misle da to što radi SNS i Vučić da je to dobro, onda smo mi sretna zemlja. Ne znam zašto onda srećem ljude koji su namršteni. Ne znam zašto onda imamo povećan nivo samoubistava ljudi i samopovređivanja koji nemaju šta da jedu. To radnik Goše koji se na poslu obesio. Ne znam zašto i dalje lečimo decu SMS porukama, odnosno lekovima, umesto lekovima. Ne znam zašto imamo odbiv 60.000 mladih ljudi svake godine. Prošle godine je najmanji natalitet u istoriji ove zemlje. Najveća razlika između mortaliteta i nataliteta. 5 opština u Srbiji imala pozitivan prirodni priraštaj. Bez da ulazim u to, samo da kažem koje su, da ne pravim dalju analizu. Sjenica, Tutin, Novi Pazar, Bujanovac i Preševo. Nigde drugde nema pozitivnog, a negativan je u katastrofi. Neka, ne sela, neke opštine nestaju. Opština Gadžin Han je pre 20 godina imala 25.000 stanovnika, danas ima 7.000. Bela Palanka isto. Ima puno tih primera i u Vojvodini. Ali dobro, to je trend koji nas godinama prati. Tako je, ali se ubrzava. Ali niko nije imao 53%. Nijedna stranka nikada, osim Saveza komunista, nije imala 53%. I SPS u prve dve godine. Kad imate tako veliki rejting, to znači da su ljudi zadovoljni. Odlično. A što onda ti funkcioneri SNS-a moraju da vode horde obezbeđenja sa sobom? Zašto moraju da prave te kordone da spreče 50-ak ljudi koji su otišli da zvižde Vučiću crvenom pištaljkom? Pa predsednik je rekao da mu tamo nije mesto bilo ovome dečku. A otkud zna predsednik da mu tamo nije bilo? To je Beograd nije bilo uvedeno vanredno stanje, sloboda kretanja je bila dozvoljena. Nije policija zaustavila tog čoveka koji on bio opasan. Nego horda. Horda. Koju je postavio, izabrao Aleksandar Vučić i neki oko njega. E, to ne može da se zove prosperitetnom državom i tu teško da imate 53% ljudi od ovih 6-7 miliona koliko ovde živi koji su zbog toga srećni. Kako mogu da budu srećni lekari koji su pred penzijom, koji primaju manje od 700 evra platu? Kako mogu da budu profesori koji kao da su kažnjeni zbog toga što edukuju decu pa su im plate 300-400 evra? Kako mogu da veruju ljudi kojih i dan danas ima 700.000, koji su bez posla, kao što je bilo i pre 5 godina. Isto bilo oko 700.000 ljudi bez posla, ali je tada to bilo 26%. A kako sada imamo 13%? Pa to je promena metodologije. Gospodine Živkoviću, prepolovili su nezaposlenost. To je metodologija promenjena tako što sada, ako radite jedan dan mesečno negde, računa se da ste zaposleni. A tada, kad je bilo 26, metodologija je bila drugačija. I ako radite jedan dan negde, nije se računalo da ste zaposleni. Nije potrebno gledati procente. Pogledajte na ove nominalne iznose. Koliko je, ako je bilo 700.000 tada i 700.000 sad, a Srbija nije postala duplo veća po broju stanovnika, a nije za ovih 5 godina, naprotiv, smanjila se,
onda imamo tu jasnu stvar. A kad razgovaramo ovako, kao da živimo u nekoj paralelnoj realnosti? Pa, to je opet stara priča, opet se vezuje za 90. kada su inspiratori i politički očevi i Vučića i Dačića i Vulina i ostalih bili na vlasti, pa je onda bila jedna šala, volio bih da živim u državi iz drugog dnevnika. Gde je sve bilo fenomenalno. A na Pinku je sve prštalo, na Pinku veselo, narodno veselje. Pobeđivali smo u ratovima, isto su bili uspesi veliki, isto je, nije bilo snega nikada nigde. Sve je radilo, sve je bilo savršeno. I tad su metroji išli Beogradom. I tad je bilo od stranih investicija, koliko hoćete, kao u Kraljevu neki dan gde je otvorena kineska robna kuća, kineski dućan, koja ne izdaje fiskalne račune. I dođe celokupno gradsko veće da se pokloni. Strani investitor došao. Možda su promenili veru, možda su prešli u konfučijanstvo ili ne znam šta, ali pored toga, ta robna kuća će da zatvori 50 lokala okolo, koji rade neki ljudi koji su u privatnom poslu 20-30 godina, koji naravno treba da izdaju... A zaposliće nekoliko naših ljudi u robovlasnički odnos. I ti ljudi treba da... Naravno, i naši privatnici moraju da izdaju fiskalne račune. Ali kako da opstanu ako Kinezi to ne moraju da rade? Ako imamo Arape, bez obzira, ja nisam nacionalista, ja sam patriota i ne delim ljude prema boji kože i... poreklo, ali ne mogu stranci u Srbiji da imaju prava takva da ne važe zakoni za njih. Moraju da važe isti zakoni kao i za nas. Da li bi neko iz Srbije, a da se ne krije iza neke arapske firme, mogao da divlja na Beogradu da vodi kao što se to dešava sad? Dobro, gospodine Živkoviću, Beograd na vodi. Evo, Kurir donosi jedan naslov, kaže šibicarenje. Nemaju keš pa zidaju zgrade od para građana. Dakle, napredovanje ove dve kule ide tako što građani kada uplate za neke stanove, onda poraste, ne znam, jedan sprat koliko su uplatili. A obećanje je bilo sljedeće, kada je došao Alabar, kada su predstavili tu maketu Beograda na vodi, on je rekao, čini mi se, za dve godine, do početka 2016. biće izgrađena ona kula koja liči na šampon, ne znam. Pa nekome na šampon, nekome na nešto drugo. Znate vi nekoga, neko od vaših gledalaca, nekoga koji je kupio stan na Beogradu na vodi. Srbi vole da se hvale kad je nešto dobro. Kaže, ja kupio stan. I pogled je na ne znam. Ne, ja ne znam nikoga. Znači, ili ih nema, ili se stide zbog toga, ili ih je strah zbog nečega. Ja ne znam ni jednoga ko se pohvalio i rekao, vidi ga. A dobro, a zašto ste vi protiv toga da se sredi, recimo, taj deo? Naravno, a to nije sređivanje. Pa nije sređivanje to da država Srbija i grad Beograd treba daju više od pola milijarde evra da bi se počistilo to đubre koje je skupljeno na tom području 60 i nešto godina. Ali će Arapi da ulože 3 milijarde. A da vidim. Ne, to je bilo, će biti 3 milijarde. Onim specijalnim zakonima i onim ugovorima koje sam ja video se priča o 300 miliona. To je mala, jedna nulica je manja, odnosno 10 puta je to manje. I ne vidim da nešto baš tu to napreduju ti neki radovi. Samo da vam kažem, običaj je isto kad neko kupi da se hvali stan i običaj je da investitor dođe pa da vidi kako idu, kako napreduju radovi. Jeste vidjeli skoro onog Arapina da je došao da vidi kako idu radovi? Ja vidim Vučića samo da se penje gore. Pa ja sam video dosta tih Arapa koji se prezivaju na Ić. To kao da je njegovo. To kao da je njegov... A to ste počeli da pričate. I da vam samo kažem za tog, ne znam se kako se zvaš Arapin koji je... Alabar. Alabar. Ja imam, pošto je bilo interesantno skoro u parlamentu i zašto ja imam dozvolu za nošenje oružja. E pa pitajte, evo pitam ja, zašto Alabar ima dozvolu za nošenje oružja koje mu je izdata u Poreskoj upravi Vračar? Zašto dozvola za nošenje oružja izdaje u poreskoj upravi? U policijskoj upravi. Pardon, u policijskoj. To je, kako bi rekli, lapsus koji je... On bi trebao da ode u poresku upravu. Ali ajde sad, znači u policijskoj upravi. Zašto bi neko koji je dobio naše državljanstvo, da bi kao nešto gradio ovde kao domaći državljanin, morao odmah paralelno s tim da dobije dozvolu za nošenje oružja koja... je vrlo retka stvar. Je li služio on vojsku ovdje? Da, ne pričamo o vojsci i o tim stvarima, naravno da nije. Prema tome, to, ti specijalni zakoni, ti lex specialisti koji su pravljeni oko Beograda na vodi. Moje pitanje, kako to da recimo niko se nije setio da pravi Beč na vodi?
Tamo, čini mi se, ima malo više ljudi koji su... Ne, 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 ja ne, ima negde gde je moglo se napraviti tako nešto savršeno. Ili možda Budimpešta. Ali zašto, gospodine Živkoviću, vi niste jedini koji iznosi neke sumnje ovde. Dakle, gospodin Stamatović, gradonačelnik Čajetine, je rekao da iza Beograda na vodi stoje Arapi koji se prezivaju na Ić. Pa onda, Medojević, gospodin Nebojša Medojević, predsednik pokreta za promene iz Crne Gore, tvrdi, i on evo u jednom intervju je to javno rekao, i moglo bi tužilaštvo time da se pozabavi, da je to novac, delimično novac koji ide iz Crne Gore, Đukanovićev novac, koji se pere u stvari kroz projekte raznih Arapa koji ulažu u Crnoj Gori i ovde. A da je za te projekte zadužen Mlađan Dinkić, koji sad ne izbija iz Crne Gore. Znači, Alavar je poznat po tome što je počeo da gradi na 5-6 mesta. Ima u Siriji ono nešto, ima, neko ima naselje. Ima u Siriji, ima u par bivših sovjetskih republika. Ima na par, po Turskoj je nešto pokušao da radi, ništa od toga nije završeno. A svi ti projekti su bili money laundering, mašine za pranje novca. Da li su to pare Aleksandra Vučića, nekoga iz Crne Gore, ili sto pare iz nekog krvog posla, da li je to droga, da li je to oružje, da li je to trgovina ljudima, ne znam, ali jeste sigurno. Ali odakle, kad kažete da li su to pare Aleksandra Vučića, odakle ta sumnja da njemu, da on ima neki novac osim plate? Jer, na primjer, on u ovoj, kako se zove, znači, imovinskoj karti ima ništa, jednu garsonjeru. Nema ništa, jedan čovjek i onaj stan što je džabe dobio kad su se drugi u Srbiji spremali za bombardovanje, on je tad opremao stan i to je izgubio u međuvremenu, bar tako kažu podaci kod Agencije za borbu protiv korupcije. Ja nisam rekao da je to njegov novac. Ne mogu ja to da dokažem, pa neću ni da kažem. Ali je sigurno novac koji je tu da se opere. Da li je on tu deo to? Da li je on deterđent za pranje tog novca? Ili ono sredstvo za omekšavanje pri pranju tog novca? Ili onaj deo mašine koji služi za sušenje opranog novca? Ne znam. Ali on je omogućio, njegovi pajtaši, da u sred Beograda mi imamo taj cirkus. Koji, da ne ulazim u arhitektonski deo, u urbanistički deo, po projektu tom, onom prvom velikom, sve te poslovne i stambene delove treba da se napravi oko 5.500 parking mesta. Takih parking mesta ne može napraviti do Železnika, nema prostora gdje da ih napravite. A kamo li tu? Pitanje je gdje odlazi kanalizacija sa prostora gdje ne znam koliko miliona su rekli da će biti kvadratnih metara. Da li je to rešeno? Da li ima bilo šta od toga što zna bilo ko u Beogradu? Gradski arhitekta, mali gradonačelnik, mali Vesić ili ne znam ko drugi. Bilo ko. Ne, ne, ovdje je samo rečeno, Vučić je rekao da je to savršeno i to je savršeno. I Geozavod ima sad jednu tajnu kafanu gdje niko ne može da uđe, koja ne izdaje isto fiskalne račune. Sve u redu, savršeno je, samo što ta izgradnja, sam Vučić i ovi oko njega su oduševljeni, kao 18. sprat. Pa Tito je gradio sa 25 spratova, a Tito umro pre skoro 40 godina. Pre tome, to da se prave zgrade u Beogradu veće od 15 spratova, pa to nije ništa novo. Neke su napravljene i pored reke, recimo, pogledajte blokove tamo po Novom Beogradu. Čemu oduševljenje? I ponavljam još jednom, ko su kupci tog poslovnog ili tog stambenog prostora? Nađite mi jednog. Imamo još jedan slučaj koji ovih dana onako potresa, uglavnom, kako da kažem, najbombastičnije predstavljen u ovim provladinim nekim medijima. Slučaj Dejana Anđusa. E sada, šta je tu interesantno? Dejan Anđus je bio, da kažem, deo ekipe i on to nije ni krio. On je govorio o tome. On je tvrdio da je on biznismena Milojicu Markovića 2014. godine, kada je protiv njega pokrenut neki postupak krivični, bio je pred zatvorom, kad ga je odveo kod Aleksandra Vučića i od tada taj čovjek počinje da radi, njega uvodi u posao kao poslovnog partnera i daje mu neki procenat. E sada, predsjednik Vučić je rekao da je on video samo jednom tog čovjeka, to je verovatno, ne znam, tada, možemo samo da pretpostavljamo, i da je rekao da mora sve po zakonu da se radi. Taj čovjek posle toga, ne znam da li radi po zakonu, ali evidentno je da on posle toga dobija... Možda po zakonu mafije. Dobija mnogo poslova. On radi,
I postoje papiri, dakle može da se nađe, da je čovjek dobio poslove šišanja trave uz autoput kada je sneg bio, ne znam, recimo decembar, januar. Tad je najbolje da se šiša trava. Ta trava ne raste sigurno. Ja ne mogu da komentarišem Anđusa, ja nikad nisam slušao šta taj čovjek priča. Uz poštovanje onih koji misle da je on nešto važan kao novinar, ja to nisam uspeo da proniknem u tu te njegove sposobnosti, tako da ne mogu da komentarišem ništa na tu temu. Bilo bi jako interesantno da se vidi poreklo tog novca koji je on dobio. To, naravno, ako je ucenjivo, treba i u zatvor. To niko ne spori. Nema tu nikakve priče, da pričamo o tome. Ja mogu da razumem da neki pojedinci, neki mediji u jednom trenutku zastrani, pa se onda pokuša da se izvadi iz toga. Evo, šali, mogu da kažem da je cepanje Kurira bilo delotvorno. Kad sam ga podcepao pre par godina, evo sad je to novina koja se bavi istinom. Pa nije to. Rekao sam u šali, ali hoću da kažem da mogu da razumem da neko shvati da je bio na pogrešnoj strani, da je radio nešto pogrešno, da je radio nešto neprofesionalno, da mu dođe ono napad savesti i da počne da radi nešto ozbiljno, ali to nije opravdanje nikome da onda preko, kao što se vodi sad haranga protiv vašeg lista, tako da i ovog 10. čoveka sada proglašavaju najvećim kriminalcem u ovoj Srbiji. Da vas podsjetim, najveći kriminalac je bio i Mišković. Od tog istog Vučića proglašen. Pa Kosmajac. Pa nešto je. O Kosmajcu da ne pričam. To je rekao samo ja, smijem da kažem Kosmajac. Znači, ima puno takvih ljudi o kojima se pričalo. Moguće da je Vučić ili neko njegov rekao tom Milojici ili kako se zove, da mora se radi po zakonima i po pravilima, ali možda je mislio na Omertu i na neke druge zakone koji su svojstveni mafiji. Ima puno ljudi sa kojima se sreće ta ekipa, koji su bili savjetnici predsjednika bivšeg države i neki drugi koji su direktno iz dosijeja. Mi imamo ministra zdravlja, ako se ne varam, u trećem mandatu, koji se pominje u spisima sa suđenja ubicama Zorana Đinđića, gde je zaštićeni svedok. I koji je dobio stan od zemunskog klana. Zaštićeni svedok, čije je svedočenje uvaženo, pa su neki osuđeni zbog njegovog svedočenja, a rekao i za njega da je bio pomoćnik tamo na neki način, da ne ulazim ja sad u te detalje. Ne, to nije nikakav problem. To je u redu. Znači, mi imamo sad Vučića koji, on je ko Sveti Petar. On može i da vam skine grehove. To se beše, ima neki izraz, ne mogu setim sada u... Da li beatifikacija? Nije beatifikacija, to je svetanje indulgencije, tako nešto, da ne lupim sad o tome, ali to je bilo pitanje podele u crkvi, da li može da se plate grehovi pa da nestanu. Znači, ne može. To je naprosto nedopustiva stvar. Kao što Vučić treba da vam kaže kako je dobio taj stan kad su padale bombe i šta je sa tim stanom, gde ga potroši. Da nam objasne kako je to moguće da SNS potroši duplo više para za kampanju nego sve druge stranke zajedno. I da im sirotinja neka uplaćuje donacije od 40.000. I da ima 7.000 ljudi koji jedva čekaju da posegnu pod slamaricu i da izvade 400 evra i da daju Vučiću za njegovu kampanju. Na medijima koji su pošteni. Pa taj Vučić dođe i kod vas, u Kurir, u toj kampanji. Pa posle toga, posle 5 dana, vi postanete najgori na svetu. Znači, ajde malo, samo kad bi svako od nas uzao malo da pokuša da napravi jedan logički sled šta se dešava, mislim da bi bilo puno toga jasnije. Došao, a sada govori da smo, ne znam, reketaši, da on neće da podlegne pod pritiskom. Pa je li onda podlegao pod pritiskom našim kad je došao? Ne znam, je bio vaš gost. Jesmo li mi moćni? Jeste li vi tražili neki reket ili nešto? Pa eto, on kaže da nek leči. Da se ispita, i ja kažem. I Femić. Šta je Femić tražio od Vučića? Slobodno, evo, ja sam, da. Ja sam na raspolaganju organima gonjenja, to je sve. Ali evo, čisto približavamo se kraju emisije. Vi ste sigurno isto bili na meti nekoj medijskoj i tako. Evo vidimo, na primjer, sada na Pinku redovno se čitaju ta otvorena pisma vlasnika Pinka i mislim da će to da uđe u neku antologiju, neku zbirku tih pisama. Od pisma Džordžu Sorošu, preko evo juče je Saši Mirković upisao. Ja kažem, ja podržavam pismenost. Mi zalažem se za pismenost, to je dobro. U Srbiji ima, kažu, oko 30% ljudi koji su stariji od 18 godina, funkcionalno su nepismeni. I meni je drago što, recimo, imamo
ja mislim, početne dokaze da Željko Mitrović ne pripada toj grupi ljudi i sa te strane je to dobro. Sad kad ste pismeni pa napišete nešto, to ne znači da je to odmah dobro i da to ima smisla čitati, tako da ja preporučujem ljudima i ljudima kojima su poslate ta pisma, a i ljudima koji možda slučajno prebace na Pink da prebace na neku drugu stanicu zbog očuvanja svog mentalnog zdravlja i čistote prostora u kojem se nalazi njihov televizor. Ja sam u politici od aprila 1992. godine. Znači, to je 25 godina je prošlo pre neki dan. O meni je bilo puno laži. Ja ne mogu da verujem da ja sa 25 godina u politici nisam uradio ništa što je bilo pogrešno ili loše, nego moraju stalno da izmišljaju o meni nekakve laži. Ja sam Zoki Bunda. Ja Bundu u životu video nisam. Privatnu firmu sam osnovao 86. godine, prodavala je računare. Prva prodaja je bila... Gospodine Živkoviću, morat ćemo da nastavimo u sledeće... Znači, samo da kažem, to je, kad čujete od ljudi koji dobiju prostora da laju po medijima, uvek se pitajte da li je to realno, da li je to moguće, da li ima bilo kakve logike u tome. I ponavljam još jednom građanima Srbije, evo završavam, bavite se politikom da se politika ne bi bavila vama, glasajte na izborima da ne biste dopustili da neko drugi odlučuje o vašoj sudbini. Hvala vam na gostovanju, gospodine Živkoviću. Idemo na vesti, a mi se vidimo sutra.